Eto, meni je pripala čast da vas kao direktor ove firme pozdravim. Meni je srce puno kad vas sve vidim ovako i kad vas ima ovoliko puno. To onda ipak verovatno znači da smo sve ove godine dobro radili, da smo dobro sarađivali i da nismo samo poslovni partneri, nego da smo možda i malo više toga, da smo možda i prijatelji. Ako se vi tako isto osjećate kao ja, onda moje srce još više puno. Pre nekog vremena šetao sam gradom i na ulici sretnem jednog od mojih zaposlenih. Bio sa ćerkicom i priđem da im se javim, njegovu ćerkicu koja je imala tada oko 4 godine, prvi put sam video. Pozdravimo se i onda za par dana čujemo ostatak priče. Ona ga je pitala, tata, ko je to? Marko je rekao, to je moj šef, ja radim kod njega. Ona je rekla, taj mali, on ti je šef. I network manager je porastao, a ja sam ostao mali. Kako smo počeli? Kažu da uvek počinje sa dobrom idejom. Naša ideja je bila da probamo da budemo malo drugačiji, da budemo specifični, da budemo nešto što drugi nisu. A ideja je bila da probamo to sa refabrikovanom tiskom. Firma je otvorena 2007. godine. A kada smo registrovali sajt, reč refabrikovan nije postojala u srpskom jeziku. Mislim da i danas nismo uopšte siguran da li je to reč koja je, kako da kažem, lingvistički kako treba. Postojala reč refurbish, koja je bila čista engleska reč, i mi smo to onako probali da prevedemo kako bi to naš narod rekao. Sad, posle puno vremena, sad je to, ja mislim, opšte prihvaćena reč. Ta ideja se naslanjala na to da je postalo neko životno iskustvo, nekakav rad 10 godina u networkingu i manje više osjećaj da tako nešto treba našem tržištu. Da li smo to pogodili? Mislim da jesmo. Posle toliko godina, mislim da smo i dalje najviše poznati po tome što smo radili i što još uvek radimo refabrikovanu, pre svega Cisco. Do tada ova oprema je bila poznata kao jako dobra i kvalitetna, ali jako skupa. Ja mislim da smo mi to uspeli da promenimo. Mislim da smo uspeli da promenimo onu poslednju stvar koja je možda bila i najveća, kako da kažem, prepreka u korišćenju te opreme, a to je da je ona skupa. Na početku nije baš to bilo tako lako. Znači, kao što sam rekao, firma je otvorena 2007. godine, sa nekih 250 evra kapitala i možda malo manje od jednog kvadrata poslovnog prostora. Spavaću u sobi. Prvi posao koji smo napravili je bio vredan čak 500 dolara. Kad sam ušao u banku, da ponesem to vreme, su donosili devizni nalozi, znači nije se plaćalo kao sada elektronski, nego se postoji devizni nalog. Mislio sam da sam na krovu sveta, da ne postoji važniji čovjek u tom momentu od mene. Firma koja je to uzela od nas je Adria Media Srbija. To je bio onaj, mnogi od vas znaju, Cisco 3640 router, koji je onako bio prilično dobar i robustan i dosta dugo se koristio. Uvek je najteža prva prodaja. Sve što radite prvo, uvek je najteža. Posle toga je posao krenuo da puno bolje. Bar meni je tako izgledalo. Krenuli su malo veći orderi, 1000, 2000, 3000 dolara. Mislio sam da to ide super. A onda mi jednog dana nazvao dobavljač, jel ti imaš firmu ili pekaru? Kaže, ko žužu da prodaješ, svaki čas mi nešto kupuješ, neki sinistri, kada ćeš nešto pomoćno veliko i ozbiljno da kupiš. Naravno i to se promenilo, znači, počeli su sve veći i veći poslovi, sve veći i veći orderi i polako smo počeli tržište da segmentiramo kao i proizvod.
Vrlo brzo smo shvatili da je internet providing, internet provideri generalno, ti koji su najveći konzumenti ove opreme, da je taj deo tržišta možda i najviše nezadovoljan onim što ima trenutno u ponudi. Oni su nas prvi prihvatili. Koje su to bile neke glavne prednosti kojima smo mi, pored te cene, pokušali da se postavimo na tržište, odnosno da bude glavna naša prednost? Naravno, prvo je bio lager opreme. Trudili smo se da uvek imamo odgovarajuću opremu na lageru i da naš klijent ne samo što može brzo da je dobije kada je kupuje, nego da brzo možemo i da je zamenimo u slučaju da dođe do kvara. Evo, Borko je tu, ali nema Miloša, potvrdi tu priču kako je to bilo kad je prvi CMTS stradao. To je bilo, evo ga, moj prijatelj Miloš, upravo ulazi. To je bilo negde petak, kraj radnog vremena, 5 sati, zvoni telefon, taman sam bio sišao do kola da idem kući i otprilike sa druge strane telefona Miloš ovako nešto kaže. Joj, ovo ne radi. Nisam mnogo postavljao pitanja, prvo sam mislio šta ne radi, kako ne radi. Joj, Cisco ne radi. Je li tako bilo, Miloš? Zgrabio sam CMTS, stavio u kola. Još se sećam onog pečenja u onoj kafani u Čačku. Dobro, ja se izvinjavam. Nekako dužnica je bilo. Brzo smo zamenili taj CMTS. Naravno, posle toga je bilo još puno takvih situacija. A ono što sam hteo da kažem, to je da pored tog nekog ljudskog poverenja, bili smo u stanju da ponudimo i ovo drugo poverenje, to je da možemo zaista brzo da odreagujemo i brzo da zamenimo opet. Od početka smo radili sistem integraciju. Uvek je network manager bio prepoznat po tome što ima dosta inženjera koji, da kažemo, znaju svoj posao. Na početku to nije bilo lako jer nas je bilo malo, ali kako je posao rastao, tako smo zapošljavali sve više i više ljudi. I mislim da je sistem integracija danas nešto po čemu nas najviše i prepoznaje. Kada smo prodali prvi CMTS, kada smo ušli u taj neki svet kabel operatera, to je za mene bilo nešto potpuno neobično. Jeste to bilo slično kao internet provider, ali opet se dosta i razlikovalo. Prvi CMTS koji smo prodali, prodali smo Priboju. Moj prijatelj Dženan, koji je umeđu vremenu prodao svoju kabelsku mrežu i nije danas tu, kažem, skupu, mi je rekao sledeću stvar. Sad ćeš da vidiš kako će posao da ti krene. Ja, ko od mene, kaže, ne, od koga ja nešto prvi put kupim, taj, kaže, posle ima sreće i, kaže, sve mu ide, kaže, posle u životu. Meni to delalo nekako čudno i nerealno. A čovjek bio 100% pravo. Posle toga smo prodali, ja mislim, najmanje 100 CMTS-a. A on je bio prvi. Možda je bilo psihološki, ali svakako dalo rezultate. E, tu smo već ušli u neke malo drugačije borbe. Dugo sam razmišljao da li da vam pričam o ovome, da li da vam ne pričam, i neću dugo da vam pričam. Reći ću vam samo kratko. Ja znam da mora da postoji konkurencija. Svuda je ima. I mislim da možda i ovde ima ljudi koji su nam donekle konkurencija, ali nikad nismo koristili neistine i nikad nismo koristili grube reči da bi opisali našu konkurenciju. Samo smo se trudili da budemo bolji. Tamo gde smo smatrali da ima prostora da budemo bolji. Mi tako nismo bili dočekani. Znači, svašta se pričalo o nama, zaplašivali su se ljudi, ali rekao sam neću dugo o tome. Moje samo pitanje, da li za Cisco postoji bolja reklama od ovoga što mi radimo?
Znači, prodajemo opremu koja je po nekoliko godina stara, izrefabrikujemo je, dajemo za nju garanciju od 2 do 5 godina. Da li postoji bolja reklama? Kada smo malo stali na svoje noge i učvrstili, da kažemo, svoje pozicije u Srbiji, kada smo bili apsolutno prihvaćeni, da kažemo, u delu tržišta koji je nama bio atraktivan i zanimljiv, rešili smo da se malo proširimo, znači, na region. Uvek je lakše da idete tamo gde ljudi pričaju istim ili sličnim jezikom kao i vi. I vrlo brzo smo, znači, počeli da radimo i poslove van teritorije Srbije. Najviše posla u startu bilo u Bosni, ali bilo je posla i u Makedoniji, bilo je posla u Sloveniji, nešto malo i u Hrvatskoj. Ipak Bosna je prednjačila. Od toga smo rešili da otvorimo kancelariju, novu firmu u Banja Luci i od 2012. godine imamo firmu tamo. Vremenom je prirodno i tamo postaviti sličnu priču kao što smo postavili ovde. Posao je išao, i onda smo shvatili da treba još malo da proširimo tu priču. Tako da smo prošle godine otvorili firmu u Segedinu u Mađarskoj sa željom da probamo da ovo što ćemo danas predstaviti pokušamo da plasiramo i na tržište Evropske unije, pa možda i celog sveta. Šta je to što je trenutno aktualno i šta je to što će moje kolege posle mene da vam pričaju, a ja da se pohvalim? Već sam spomenuo da smo jako puno doksi sistema pustili u zemlji i regionu, sigurno oko 100 sistema sve ukupno, a poslednje vreme dosta su aktualna rešenja sa DOCSIS 3.0, gde smo pustili negde oko 40 sistema u Srbiji i regionu. Nešto je rađeno kao modular CMTS, nešto je rađeno kao integrisano rešenje. Kolega Rodoljub će odmah posle ovog mog predavanja malo detaljnije da priča o svemu. Ovo je nešto na što smo posebno ponosni. Znači, to je za nas potpuno jedna nova dimenzija, zato što prvi put izlazimo iz, ajde da kažemo, onoga gde smo do sada bili najbolje, to je sistem integracija. Jer rešenje koje smo napravili za OTT i IPTV je naše rešenje. Znači, mi smo ga napravili, mi ovde sada imamo poziciju vendora. Dobili smo posao u firmi Elta Kabel, mislim da je većina vas koji se bave, koji su, ajde kažemo, priči kabel operatera, znaju za Acu Kabanicu. To je posao koji smo dobili i realizacija je započela. Ja očekujem da negde za oko 2 meseca možemo da završimo ovaj projekat. Fiber to the home sistem smo pustili kompaniji Third Trade, takođe u Bosni, u avgustu prošle godine. Takođe će kolege malo detaljnije da vam pričaju o tom projektu kasnije. I ovo su prvi poslovi sa kojima smo zakoračili u Evropsku uniju. Znači, od prošle godine, od marta meseca, do danas smo uradili nekih 80 objekata wireless site survey-a za firme Volvo Trucks i CMC Bakery. Jednom je jedan moj prijatelj, kabel operater, rekao: znaš kakva je situacija bila da nije bilo network menadžera i vaše refabrikovane opreme, pitanje je kako bi mi poslovali i šta bi bilo s nama. Ja ne znam da li je to tačno, a ono što znam sigurno da je tačno, to je da nije bilo svih vas, network menadžera sigurno ne bi bilo.
Zato vam se svima zahvaljujem i zahvaljujem vam se što nas podržavate u svemu ovome što radimo i što ste danas tu da nas podržite u ovome što hoćemo da uradimo i onome što hoćemo da postavimo. Hvala vam.